i posljednjim dijelom recipiti došli novi klip. Danas ću snimati XP farmu koju sam bukvalno našao istraživao sam ovaj svijet malo i da, kao što možete vidjeti, uklonio sam XP farmu, stavio sam je tamo i da, sam delimični radi. Bio je bug ovdje ispred moje kuće, snima se. Ok, bio je bug ispred moje kuće, dakle da, nisu mogli da se stvaraju kako treba. Ako se bukvalno nijedan se nije stvario. A kao što možete vidjeti, ni ovdje se ne stvaraju tako bukvalno, ali zato sam ja obeležio ovo. Ovo sam imao još od kad za jedan put, tamo imao sam jedan cave koji je bukvalno, evo, sam bio stvario. Onda sam ovo produžio i da, tamo imamo XP farmu. Ok, what? Ovdje bukvalno nisam ni provalio dok nisam ne vidio. Ok, znači ja sam često to. Ovdje ne veze, sad se svadio skeleton, opa! Dobro. Ovako, ja ću da sad uslijediti. Ovako, treba će nam malo senda, vidjet ćete zašto. Ćao, da se setim samo. Ok, treba će nam malo više senda. Imamo veze. Dok mi kopamo pesak, možemo nešto da pričamo. What? What, delfin? Može se ubije. Opa, napada me. Crkva. Opa, riba. Really, da nije crkva. Ok, još malo ćemo morati da idemo. Ja na 32 nam je broj koji ćemo stati. 1, 2. Ovako, bukvalno sam ovdje zaobilazio, nisam skontao tamo gdje ima tamo rupa, ovdje sam kopao kod za fortune pickaxe lol. Ako se neko sjeća od mojih starih epizoda. Ovako. Slušajte, sad još malo je moram da idem kući. Da, tamo. Pošto, ako mi se stvar neki mobovi, ali pošto vidim da nešto neće, da nema nešto mobova, da, onda ću opuštiti u kući. Ok, pa itio sam. What? Ja snimam. Izvinite ljudi, samo par sekundi. Eto. Pa dobro, dopalim ja malo svjetla. Pošto da, bukvalno samo mi je kaos. A ti baš da nema svjetla. Nemaš ništa da je na lovu. Ok. Imamo to. Ok, već 10.
već testiramo. Hilat ćemo se. Tada idemo da oberemo taj sugarcane. Okej. Ništa ne tražite za rugovicu. Ovako. Ljudi, tamo će biti XP farma. Da, ja sam malo daleko, ali dobro. Uglavnom ako nekoga zanima šta sam tamo našao. Našao sam par irona, sedlo koje sam tamo učestvovao i ne sedlo, onaj horse armor i to je to. Ovako ljudi, trebamo da iskopamo ovdje. Kad ovo iskopamo? What? A da, to sam nešto pravio ovdje. Nešto sam ja teo pre toga da to vam će iskoristiti. Šta neću sad? Ovako. Bukvalno teo sam nešto napraviti. A mi ga nisam natočio ovdje. Okej, evo ga. U stvari, neću tako. Ovako, niš, nećemo tako. Ići će odavno voda. What? Okay, mislim ne snijem se. Okej, treba će mi sajniti. Okej. Bukvalno više nemam drva. Okej, ali nemam ni sekiru. Nice, bukvalno nemam ništa u ovu. Važi. What the fuck, šta ja radim? Okej, ovako. What? Šta je ovo? What the fuck?
16. A, mega, čak i previše stikova. Okej, treba će malo više. Da, FPS ne ograničen lovu. Okej, 60. Okej, mislim sam da će biti dovoljno. A mi ga, nemam hladnih hrane. Okej, pokušat ću da nađem neku životinu. Ajde, ja, gdje su čovjek? Majko nije. Bam. 3. 2. Okej, izvini što jedan ovako pork chop. Nema drugi izbor. Nema šanse da idem. Tamo da idem. Šanse da idem. Bam. Evo ti, oh my god. Baš je lođio. Ajde, mogu to, evo. Yes. True. What? Okej, snima mi se. Ovako. Kada smo završili ovo, uzet ćemo stikove i ovako. Aktivni parcel. Stvarno, najbolje. Ovako. Strap. Znači, ovako nešto. Load. Gledajte vi ovo load. Okej, då. Kako bi... Treba mi magma valjda. Neću to raditi. Ovako. Ljudi se ovako dok ne crknete bukvalno. Šalim se. 84. To bi trebalo 84 plus 22. To bi trebalo da... To je 106. Evo ovako. 84. Nice. Neca matematika.
Automatik. Automatik. Ćao. Još malo treba blokova. Sačekajte ljudi. Ovako. No. Ne zez. A, Oće, ovako. Gambler. Oće. Ovdje će da pademo ovo. Ovdje ćemo gledati cestom.
Ovako ćete mi trebati. Sad je ovo gotovo. Okej, sad bi trebali oni još malo da dođe ovdje. Da su zapili. Jedan, dva, tri. Okej, sad ćemo vidjeti gdje su zapili. Da nisu.
je dan je. Evo. To ćemo ovako da radimo. Otići ćemo u... Otići ćemo tamo i da. Onda ćemo napravit ćemo onaj kao magma blok da ide ka gore. Samo da uzmem. Brate, samo da uzmem. Ali se naravno na potrošnju. Evo ovako. Slušajte, uzet ću cijel armor i da. Ok, odo je tamo. Ne, lag. A ne. Vratio se ja. Završio sam za danas. I to bi bilo to što će ovaj pozdrav, nadam se da je stigla. Ako jeste, ostavite like, šerite, subscribe, pozdrav.